Zdravo, pozdrav iz Makedonije. Imam pitanje za doktora Miroljuba. Zašto veštačka inteligencija se nije pojavila ranije kada su kompjuteri bili mnogo slabiji i sporiji nego danas kada su kompjuteri veoma napredniji? Hvala unapred. Dragi prijatelju, u kojoj meri će se demoni pojavljivati i manipulisati s ljudima, to zavisi od stepena moralne dekadencije ljudi na planeti Zemlji i u jednom društvu. Znači, kada će demoni ili veštačka inteligencija, oni to zovu veštačka inteligencija da bi manipulisali s naivnim ljudima, jer demoni se kriju. Oni žele da ljudi misle da demoni ne postoje, da Sotona ne postoji, da Bog ne postoji, da je sve to nauka, tehnologija. Dakle, kada će demoni intenzivnije da deluju i da prave veća čuda i da više manipulišu s ljudima, to zavisi od nivoa moralne dekadencije naroda. Što je narod gori, nemoralniji, to Bog demonima dopušta da mogu više da rade. Jer ljudi prizivaju demone svojim nemoralnim životom. I sada je čovečanstvo došlo na takav nivo moralne dekadencije da je Bog dopustio da demoni mogu da manipulišu na ovaj način. A dolaze i mnogo veća demonska čuda koja će demoni da rade. Ali, sa druge strane, i Bog će da radi na poseban način. Tako da ulazimo u jedan period koji će biti vrlo zanimljiv, ali mnogo žestok. Za one koji neće na sebi da rade, da se dovode u red, bit će žestoko.